je predlog broj 1 za haljinu koju možete obući u novogodišnjoj noći. Ovo je haljina u Barbie princeza stylu, kako bih ja rekla, koja naravno nije za žurku, zato što bi vas svi živi izgazili i onda bi ovo palo i onda bi vi hodali goli u ovom kraćem delu, ali ovo je nešto što možete obući u nekom vrh top restoranu. Šta obući za novu godinu? Ja ću vam pokazivati neke svoje predloge, ono što se meni sviđa i mislim to je uglavnom ono što šijem uvek, kao što znate, ne šijem nešto što se meni ne dopada, tako da zbog toga je moja kolekcija malo previše izazovna, ali znam da imam mlađu publiku, takođe, znam da imam i starije i mlađe, imam sve uzraste, tako da ću ja bukvalno pokazivati neke predloge za sve vas. Mislim, šta bih ja obukla? Znam da nemoj svi silikone i ugrađene grudi, tako da neću oblačiti ništa previše vulgarno ili izazovno, tako da za sve po nešto. Nešto malo šire, nešto malo uže i to bi bilo to. Moje haljine Mila Poljska možete naručiti na Instagram profilu Mila Donjecrta Poljska ili na mom drugom glavnom profilu MMM Donjecrta Stil Donjecrta Limited Edition. Svi već verovatno znate. Da, ove stijelice iza su trebale da budu ukras i trebalo bi da pomerim ovako, da budemo ravni, ali to se neće desiti, zato što je neca toliko smotena, ali dobro. Trebalo da znači imam sa druge strane isto to, samo što imam tri ovih koji vise, samo nam je potrebna struja da bi oni radili, a meni struja treba zbog svetla, tako da smo rešili da pokažemo ovo jadnu stranu sa malim sjelicama koje sam ja kupila, a ovom su velike sjelice koje su 20 metra dugače koje mama kupila. Tako da, Milice, bravo, to ništa ne valja šta god da ja uradim vezano za kuću. Ali dobro što da se radi, mama je pobedila ovog puta. Nadam se da će mi pomoći u snimanju. Da, i neće da se snima u vlogmasu, malo pa sam probala da veteram. Rekla, Milice, možeš samo da mi snimaš leđa dok budem kačila ove lampe. Tako da, ništa od toga. Glavno je da vam ja pokažem šta, kako se obući. Meni se sada, vidite da sam radila frizuricu koja se vam dopala, bila sam kod iste one devojke, uglavnom, ajde previše dužim, šta preporučaš, što se tiče kose, svako zna šta njemu najlepše i najbolje stoji i nemojte da gledate trendove i tipa ovo je sada u modi, ovo će ovako, ovo će onako, mislim, ja uvek modu pratim u skladu sa sobom, u smislu šta se meni dopada, šta meni ide, ja to nosim. Neću sad ako kažu da ide, ne znam, zeleno, ja da nosim zeleno ako se meni ne sviđa, mislim, lupom banalne stvari pričam, ali razumeli ste me. Tako da, hajde sad da vidite moj look, prvi, pa ćemo vidjeti koliko će ih biti dok se ne umorim. Preslačenje. Let's go. Sandale sa krznom, naravno, koje sam izabrala su iz Dubai Mola. Gina, mislim da se zove radnje, nisam sigurna. Kod Fashion Avenue je, haljina je Mila Poljska je. Napred je kraća, pozadnje je malo duža da se ništa ne bi video. I vidite da je malo šira. I onda možete ovako tigrati kao u 90-ima. Na red je došla haljina koja je malo više seksi. I kada sam snimala, mikrofon nisam lepo uključila, tako da se ništa nije čulo, ali možete pogledati moje zgodno telo na ovom videu. Varijanta sa kojom sigurno nećete pogrešiti jeste elegantna crna haljina. Ova moja je do kolena, rađena je iz satena i ima ovde čipkicu, kao i u donjem delu, to jest na donjem delu. Sada ću vam sve to demonstrirati. Ali hoću da vam kažem, ako ne znate što da obučete, imate crnu haljinu, zato što svi imamo. I kad god kombinujete crnu haljinu sa raznim nakitom, vi dobijete drugu haljinu. To je bukvalno tako, tako da ako stavite, na primjer, nešto ovako malo, onda će to izgledati elegantnije. Međutim, ako stavite, na primjer, neki tipa zlatni lanac ili nešto tako, ili ako stavite nešto sa tipa dijamantima ili sa velikim cirkonima, to će opet izgledati drugačije. Ako stavite nešto srebrno, izgledat će drugačije. Ako stavite neki pojas, izgledat će drugačije. Tako da kombinujte, ako ne znate šta da obučete ili nemate mogućnosti da kupite specijalno za novu godinu, slobodno uzmite nešto crno, spremite se, jer crna boja uvek izgleda elegantno, uvek vizualno izgledamo manje, mršavije. Tako da, to je to. Znači,
izvinjavam se, stojim, umorna sam jer bukvalno trčim levo-desno, evo kao naše levo-desno, toliko vam je nedostajalo, trčim levo-desno da vam se snimim, pa snimam odavde, pa snimam odavde i bukvalno ću još jednu haljinu i crkla sam. I varijanta moje malene crne haljine jeste ova, sa čipkom koja je malo duža i kad budete menjali nakit i haljina će svakog puta izgledati drugačije. Uvek zaboravim ovo da skinem. I ko voli da se slika kao ja i moja sestra, onda birajte ovakvu haljinu, bitne su šljokice i onda će sve to vrh izgledati na video i na fotografiji. Zašto vama služe dijamanti, meni služe da mi držem mikrofon. Znači ja sam kreter. Haljina od ovog materijala ja imam bukvalno 4 ili 5 modela, tako da možete da naručite u bilo koji boj, bilo koji model. To je to. Sad ću vam pokazati haljinu i da, rekla sam vam, ko ima veće grudi može ovu haljinu, ovakvu haljinu, ko ima manje grudi takođe može ovakvu haljinu, zato što je savršena u smislu da možete ispod da obučete brus i da sve to izgleda punije. Nemam ništa ispod, tako da zbog toga izgleda malo pristojnije. Ovo je malo dublji izrez, međutim on će lepo staviti i devojkama koje nemaju grudi, zato što bukvalno imate sve zatvoreno, tako da možete da obučete brus i lepo sve da stavite gde treba i kako treba, tako da preporučujem ko, na primjer, ima manje grudi, on može da obuče nešto ili sa rukavima, sa baš dugim ili običim ili na bretela da bi obukao brus ispod i onda će sve to da izgleda mnogo bolje nego, na primjer, ako imate nešto sa golim leđima, tako da verovatno je bolja varijanta da uzmete nešto ovako, a možete i otvoreno, mislim, razumeli ste. Naravno, još malo poziranja, jer ja nisam ja bez toga. I za ovu haljinu možemo da kažemo da je malo zatvorenije, a onda vi pogledate ispod i vidite da je ona u stvari otvorena, ali dobro, za mene je ovo zatvoreni model haljine. Vidite da ništa ne štrči, ona je do poda duga. I prešli smo na malo duže varijante. Sofija je ovde pored mene, tako da ja ne znam kako ću da uspem baš puno da vam pričam ili još dugo da vam snimam, zato što ne znam kako će se ponašati sada ručka. Tako da, ovo je duža varijanta haljine. Ona je, videli ste, ja mislim, ili je nisam pokazala do kraja, pokušat ću da snimim. Zato što mi mama je dole, ja, i onda neće moći da me snima. U suštini, haljina se iz čipke, koja je 3D čipka, vidite, imamo ove cvetiće i ne znam nija šta. Dole imamo postavu koja je kao šočić, koji je, evo vidite, te dužine. To je za one koje vole da pokažu figuru, da se pohvale da ništa nisu jeli pred novu godinu. I pokazat ću vam bukvalno možda još jednu ili dve haljine. Ovde sada trenutno nemam baš toliko ili imam, a ne mogu toliko stvarno da se presplačim. Možda ako budete želeli drugi deo, bit će još haljina i ako vam se dopao ovaj video, ono, stavite like, subscribe-ujte se. To bi bilo to. Idemo dalje. Sad ćemo Red Hot varijantu da vam pokažemo i idemo sa Sofijom da se nosimo, ljubimo, mazimo, pođemo. I haljina koju nisam uspela da vam pokažem do kraja, zato što me mrzalo da spuštam kameru i sve to lepo da snimim. Ona se vuče po podu, ali vi to naravno ne vidite. Ima jedan veći izrez. Napred ima korpice, a pozadi su gola leđa. To je uglavnom za one koji mogu da nose haljinu bez brus haltera. I tako kako mi mikrofon ovde nije radio, jer ga nisam lepo priključila, zato što sam se 100 puta preslačila. Vidite, ovo se ovako završava. Želim vam prijatan dan.